to nije ništa drugo nego jedan zločin, zločin koji je učinjen sa planom. Planski zločin nije ništa drugo prema tim ljudima nego genocid. To su meštani starijeg groba. Nažalost, to selo Dadince, kažu, imalo preko 40 doktora nauka, političara, profesora od Dadince. Meni je lično fascinantno da se na slivu reke Vlasotince, odnosno u ataru sela Vlasotince i Crna Trava, da je izgrađeno 15 mini hidroelektrana i još dve u vašem komšiluku. Lokalna samouprava nije direktno učestvovala u određivanju lokacija i u izgradnji tih elektrana. One su odnosno to katastra, ministarstvo izdaje sve potrebne. Meni jako žao, ja moram da vas demantujem. Apsolutno niste u pravu. Ne znam, nisam u pravu. Niste u pravu, zato što od lokacijskih uslova do građevinske dozvole isključivo je u nadležnosti lokalne samouprave. Samo trenutak, molim vas, nisam vas prekidao. Zašto ste ukinuli... Čega, mogu li ja sad da kažem? Samo nisam završio. Zašto ste ukinuli, zašto ste donijeli rješenje o ukidanju studiju zaštite životne sredine? Vi ste... To što pričate, dakle, lokalna samouprava ima ingerencije u provođenju planova, prostornih urbanističkih planova opštine u skladu sa zakonom o planiranju izgradnje, u skladu sa ostalim zakonom. To je kompleksan jedan deo tih mini hidroelektrana i ne možemo da pričamo samo iz jednog ugla. Informacija o lokaciji i lokacijske uslove, sve je u nadležnosti lokacijske. Pa nemojte, molim vas, pa ja... Šta je bilo? Ako se bolje razumete, moj posao onda izvolite, ali nije. Pa ja se bojim, to je strašno. Da se mi ne razumemo. Da se mi ne razumemo, jer zato što vi nećete da se mi razumemo. To je moguće, ali... Vi nećete da se... Vi uništavate. A šta očekujete vi sad? Ja šta očekujem? Očekujem da budete rodoljub. Ja jesam. Vi niste. Pa to vi ste izdali... Zašto? Šta se dešava? Nemojte, molim vas, u kategorijama izdajstva da pričamo, to je ono što... To se odnosi na druga bolonja izmjena. Imate na drugu... Znači, to je prostorni plan za nas i zakon. Tako je, u tom prostoru mlavu. I oni krivove saglasnost u ministarstva i mi u tom nemamo... Nije, vadite se vi na ministarstvo, što nije tačno. Tamo stoji, stoji u rešenju, stoji da mora da se nabavi... Zašto ste vi uopšte niste dozvolili da mi imamo priliku da iznesemo posledice studiju zaštite životne sredine gde su jasno definisane posledice od strane stručnih ljudi šta će da se desi sa stručnom rekom. Ovako. Da li kao čovek imate tu sebe, smatrate da ste, da imate neku moralnu odgovornost, da kažete... Ja bih imao moralnu i svaku drugu odgovornost, da to zavisi od mene. To nije zavisilo od mene i ja nisam zabranio nikome ništa, niti bih zabranio. Kad je Bistrica zaklana tim rečima, ovo je ovde studija o zaštiti životne sredine, pa mene, gospodine Marinko, zanima da li neko od vas uopšte čitao studiju o zaštiti životne sredine za mini hidroelektranu moju, na reku na koju sam ja odrastao, zove se Bistrica. Pa kaže... A oni upravljaju vodovodom i vodosnabdevanjem. Kako mi možemo, odnosno u čega mi možemo da tvrdimo da je ugroženo vodosnabdevanje kad dobijamo sve relevantne uslove i za projektovane izgradnje od svih imao se, čak i od Srbija vode, koji upravljaju vodama, ali vlasinom upravljaju Srbija vode, ne opština. I za sve ste vi mogli da ne date lokacijske uslove? Mogli ste, pa zato što ne smete. Zato što ne smete. Pa zato što zakon. Ma zakon, ostavite zakon. Pustite vi zakon. Ako nećete da nešto rađete, onda nađete izgovor. Pustite. Možeš ti sad da voziš desnom stranom kolovoz? Ne, naravno da ne. Ali mogu, ali zakon o urbanizmu, zakon stoji, zakon o planiranju izgradnje na lokalnoj, kaže da su kompletna jurisdikcija na lokalnoj samoupravi. Tačno je, u skladu sa zakonom. Tako je, ako je to, kako onda sad u skladu? Zašto niste sazvali, znači nešto, da kažete, braćo, kumovi, ljudi, mi imamo problem. 8 dana zakonski imamo pravo u roku od 8 dana. Sad moramo da tražimo... Pa niste stranka u postupku. Ma mi smo imali... Vi možete staviti drugi način... Da se ne slažeš tim, inače, prigovor na građevinsku dozvolu ne može staviti, niste... Ako piše na građevinsku dozvolu, možda piše šta god daje. Ja nisam to. Ali se dešava da se u Srbiji, svedoci smo poslednje 2-3 godine, izađu građani i zabrane gradnju... Slažem se. Pa ja se plašim da će da se... Ja se plašim da ćemo tako rešavati... Ja se bojim, meni su očajni ljudi zvali telefonom. Evo sad se obraćam, mislim, ja se bojim, stvarno apelujem da se to ne desi.